Dobrodošli u još jednu epizodu Dive Ina. Sa mnom večeras je Marija Aleksić, jedna od stara osnivačica čuvene vinarije Aleksić iz Vranja. Osim toga što ćemo pričati o vinariji, pričat ćemo o neverovatnom Marijinom putu sa samo 24 godine, gde je uspela čak do sada da radi za kompaniju Tesla, njenom susretu sa Elonom Muskom, studijama financije u Holandiji i još stvarno mnogo čemu zanimljivo. Marija, dobroveče, dobro mi došla. Bolje te našla, hvala na pozivu. Marija, ti sam se vratila u Srbiju, što je lepa priča i anegdotica koju ćeš mi kasnije ispričati, ali prije toga ja imam ovu jednu gozbinsku čašu. Ja bih htjela da ispričamo malo i o tvojoj vinariji i o ovom vinu prelepom koje sam dobila. U pitanju je Žuti cvet, vaše najprodavanije vino, je li tako? Tako, prošle godine 200.000 boca. A, jeli, super, svaka čast. E, degustacija, ja ga nisam probala, čuvala sam ga specifično za ovu priliku. Čaša šampanjca, nema veze. Kakva sam Nova godina je. Kakva sam domaćin, nema veze. Nikola, evo i tebi. Evo i tebi u ćošku. Da ne bude da smo se izostavili. Treba podneti ženske razgovore. E, živeli i još jedno dobro mi došlo. E. Stvarno, evo, sve preporuke. Uglavnom, da se mi vratimo. Vinarija, ti si jedna od tri sestre koje sada vode. Reci mi kako funkcioniše vinarija. Pa funkcioniše super, moram da kažem više na Maji i Gagi, tu su moje dve sestre koje se više time bave, meni ono to i dalje nešto sa strane. Jako sam im zahvalna što me kao puštaju da imam i svoj path da imaš u životu. Svoj karijer, da. Ali naravno, full fokus i na vinariju, to je stvarno nešto što smo svi preponosni, jer kao nakon 90-ih Oluje, moji kreću da prave vino u garaži, mi ono pretačemo sa šerpama iz bačve u bačvu, mora da se ima vino, kao mora uvek da bude dobro vino. I onda 2006. mi već krećemo pričamo, ajde pravimo vino. I onda 96. Ne, 2006. 2006. Da. A 96. su majka i otac to krenuli. Krenuli da prave. Large scale u kući, u garaži. I Maj Gaga kreću da se ozbiljno bave vinarijom. To je čuvena entrepreneurship priča u garaži. U garaži. Bezos pa mi. Da. I onda je to krenulo. Kao prva ženska vinarija na Balkanu. Prvi put da su žene ispred vinarije. Uvek kad odemo na sajam, kao pa dobro, a gde je direktor? Mi pokazujemo na Gagu, kao pa ovo je direktor. Ne, ne, ne. Mislim, gde je muško? Da, ko je zastupnik? Koliko si uključena ti? Pa rekla bih trećinu svog vremena. Trećinu Dobro, vremena. Ti imaš svoj neki svoj put o kom ćemo sada razgovarati. Ti si Marija, koje to godine bilo? 2017. Da si otišla na osnovne studije ekonomije u Tilburg, na Tilburg univerzitetu. To je jedan stvarno ozbiljno rangiran državni univerzitet. Zašto si se odlučila da pored dve sestre koje su završile ekonomiju u Srbiji i razrađenog porodičnog biznisa ti odeš u Holandiju? Pa, znaš kako, moji su već imali ono dvoje dece koje su izgurali na pravi put, tako da jedno gore dole. I onda je bilo kao, za mene nije bilo toliko rizika, mogla sam da se otisnem. Zašto Holandija? Upoznala sam devojku, random, u Barceloni na nekom proputovanju i ona mi je spomenula, kad sam joj rekla da hoću da upišem ekonomiju, ona mi je rekla, ja sam baš iz grada gde je taj poznati fakultet i kao, baš se dosta priča o njemu. I ja krenem da googlam, umeđu vremenu vidim da za London otprilike bubreg treba da bi tamo mogao da studiraš. I nekako uz pomoć, da kažem, i hrvatskog državljanstva i tih EU fiza, ja odem da studiram ekonomiju. Tamo su studije sa EU pasošom, ja to stalno ponavljam, nije na odmet, 2000 evra godišnje, jel tako? Da. Prva je 1000, druga je 2 i treća je 2. Da. 3 godine. Meni su sve tri bile 2. Da, bitno je napomenuti da osnovne studije tamo traju 3 godine. Tako je. Koliko ti je bilo zahtevno i kakva je bila tranzicija iz Vranja u Tilburg? Bolna. Svi prvi ispiti. Ja sam stvarno bila štreber cijelog svog života i ono, Vukovac i onda odim i padnem. Prosto padnem matematiku koju sam toliko volela. Ali onda
je okej. Okay. Ipak je to bio veliki ono change, druga zemlja, sam si, sam pereš veši, kuvaš hranu, to mi je bilo najgore, kao moram da perem veši i kuvam hranu pored toga što učim. Ja sam vam pitala, gde se vi hranite u Holandiji? Ja sam pitala i Stefana Lazarevića koji je bio u prethodnih prethodnoj epizodi, šta se jede tamo? Mislim, meni se lično njihova hrana nije svidala, kako si ti to kao devojka podnala? Teško. Pa znam. Trebalo mi je mjesec danas ugojim 10 kilograma. Pa da. Ali kao, okej. Okej. Ne, nije hrana. Mislim, stvarno, sve u Holandiji su upravili hrana. Ja... Da li si ti tokom studija, koliko se to razlikovalo od ekonomije koje su tvoje sestre ovdje završavale? Da li si ti ikada diskutovala među sobom kao, Marija, kako je tebi tamo, kako položiš ispite? Da. Jako je drugačije, zato što mi nismo imali usmene ispite. Nama je sve bilo pismeno, sve je bilo multiple choice sa guessing ili gambling correctionom, što je bila jedna trećina poena se skida ako nešto pogrešiš. I dodatni, da kažem, challenge je bio što prosto na engleskom je. I nije zaokruži tačan odgovor, zaokruži najtačniji odgovor. Tako da je totalno drugačiji način ispitivanja bio u odnosu na ono što su mi navikli u Srbiji. Sa sestrama nikad nisam diskutovala na fakultetu, iskreno, one su dosta starije od mene, tako da pretpostavljam da kad sam ja krenula da studiram, one su zaboravile, to potisnule se to selektivno što su studirale, tako da stvarno nikad nismo diskutovali. A reci mi sam proces aplikacije, pošto mislim da je značajno za studente koji bi se eventualno odlučili za tako nešto, šta si slala? Easy, ali mislim, ja sam to toliko nekako neozbiljno shvatila. Šalješ transkript ocena, šalješ motivacijeno pismo, tako je. Sve, apsolutno sve što su oni zatražili, samo pošalješ te papire i u motivacijenom pismu be your true self i kao potrudi se da imaš i van nastavne aktivnosti. To je moj savjet srednjoškolcima. Jer mislim da ti to daje dodatni win in the back, da možeš prosto da... I engleski jazik, certifikat, da si radi u toku. CA si imala, ok, super. Dobro. Reci mi, sama struktura studija, da li je omogućavala da ti radiš mimo toga, jesi imala neke prakse? Probala sam, nisam imala prakse stručne, iskreno probala sam par student jobs, ali meni je faks bio prezahtevan da bih ja sa nekim mojim sposobnostima mogla da radim pored fakulteta. Prosto nisam uspjela da se vremenski organizujem, jako je bilo zahtjevno, imali smo stalno neke eksperimente, tutoriale, predavanja i stalno si nekako bio u biblioteci. Ja iskreno, kako si se snašla u Tilburgu? Ja ne znam Tilburg, mislim, ja znam kampus i kao nama je kampus bio predivan i nije bilo potrebe da se ide van kampusa. I onda stalno učiš nekako, ceo fakt stalno učiš i challenge-ovan si tim predmetima koje radiš i stvarno nisam imala vremena za to. I onda je tako došla Tesla iz mog Panika Teka. 3 godine studiram, nisam nigde radila, radim ovo samo za vinariju, kako će mi izgledati CV, I haven't accomplished enough. I onda kao apliciranje za sve moguće prakse, 55 odbijenih praksi. Stvarno, u Holandiji? Da, i onda Tesla. Kao, prihvat. Da, od svih 50 najbolje. Najbolje. Dobro, i kako je to bilo iskustvo? Mislim, prvi, ti si 2 godine ostala u Tesli i promenila si pozicije. Sa koje si počela? Ja sam krenula kao intern, finance intern, project support. I u suštini trebalo je da pomažem, jako mi je teško pričam o ovome na srpskom, stvarno ne znam terminologiju, tako da se izvinjavam. Ja sam krenula da radim kao i inventar i osnovna sredstva. Dobro. Da radim financije za te dve stvari. Međutim, kako sam ja došla, mi smo tad baš bili u ekspanziji građenja fabrike u Berlinu. I onda je mene moj šef onako malo gurao ka fabrici u Berlinu da ja njima pomažem, jer je to prosto greenfield investment. Znači, sve što može... Da, sve što može da pođe po zlu, poći će po zlu ako neko to stvarno ne prati. Od načina kako se kreira poručbenica, da li smo sve dobro uneli, da li nećemo imati problem sa revizorima na kraju godine, da li je sve to dovoljno, da li smo mi dovoljno brzi u našim response, sa odgovorima. Našim odgovorima, da bismo pomogli ljudima koji se zapravo bave izgradnjom fabrike, naručivanjem mašina, inženjerima, manufacturing engineers, i onda je to bilo ludilo. Bilo je prezanimljivo. Dobro, koliko, to je bila prva pozicija. To je, intern je bila prva pozicija i onda su me stavili na fixed asset analyst. I kakva je bila korporativna kultura kad si došla? Kakav je to sistem u Tesli? Kako ona zapravo interno funkcioniše? Da li mi uopšte, da li mi imamo dobru sliku, mi laici koji ne znamo, nismo imali dodira da je to sve savršeno, da svako ima tačno svoje zadatke, da je to jedan super sistem? Ne.
Tesla je multimilionarski startup, ja to uvek kažem, ali i u početku je stvarno bila startup atmosfera, zato što vi kao dobijete podatke od svojih kolega iz Šangaja ili iz Fremonta koji vam kažu kako treba da radite stvari i oni vas nekako navigiraju, ali opet vi kreirate to za evropsko tržište. E onda je vremenom postalo šturije, onako baš korporativno da se držimo tih nekih rigidnih pravila, došlo je do restrukturiranja, menjanja glavnih šefova i svega, tako da, da kažem, baš onako odjednom postao corporate vibe, što nekako uništi čar kada radiš za, za firmu koja, što je Tesla, mislim. A zašto ono, mislim, dobro, ok, Tesla je ime, sigurno ti znači za CV, a da li te je plašila korporacija i kako ćeš se snaći, mislim, tek se završala studije? Da. Da li je to bilo tu previše? Ne, samo mi je bilo bitno da radim u kompaniji koja ima nešto tangible. Nisam željela da krenem od kompanije koja nema svoj proizvod. Nema svoj tangible proizvod. To mi je bilo jako bitno da vidim kako funkcioniše proizvodnja. Jer ili možda kako je to real uopšte, value creation. Da, kako je organizacija tako ogromne kompanije. I kako se delegiraju stvari, poslovi. Šta ti je bilo najzanimljivije? I šta si najviše naučila na tom na prvoj poziciji u Tesli? U prvoj poziciji da su kontakti sve definitivno i u kompaniji i da prosto kada ste, da kažem, supporting rola u nekoj firmi, morate da znate da se ono set back, da take each other's shit i da se nasmijete i da na kraju istrpite sve da biste došli od informacije koja je neophodna da završite svoj posao. To mi je bilo ono prvi hit koju sam doživjela, a kasnije je bilo sve lepše i lepše, zato što vi pričate sa inženjerima, koji su toliko pragmatični ljudi, mrzi ih da rade sve što je vezano, što nije vezano za inženjering, ali oni su toliko pragmatični ljudi, toliko pametni, brzo se i vrlo lako dogovorite sa njima i onda mi je to bila uživancija. A i naučite nešto o automobilima, o inovacijama, tako da stvarno je zanimljivo. Druga pozicija, je li to nešto što su ti unapredili ili je samo promjena položaja? Jeste, unapredili su me iz ono, interna u full time. Prvo sam radila pola godine remotely za Berlin i za Amsterdama, a onda sam prešla da radim, pošto je bila još korona, pa kao ćemo da krećemo da radimo, trenutno smo svi u šatorima, ono Elon dolazi, spava u šatoru na construction site-u i kao meni šef kao, ostani ti ovdje dok bar ne izgrade jednu zgradu. Onda su izgradili jednu zgradu i mi kaže, idi, sad ima mjesta gdje možeš da radiš, nemaš mjesta, moraš u 7 da bi našao mjesto, ono kao svi hantuju kompjutere. I ta druga pozicija, o čemu se tu radilo? Fiksta, isto, analitičar osnovnih sredstava. I tu je samo bilo usko vezano za proizvodnju. Sve mašine koje smo naručivali, koje su custom made za proizvodnju Teslinih automobila, trebalo ih isplatiti sa financijske strane. Mm-hmm. A i sa druge strane imate te neke SOX kontrole koje su neophodne po tim nekim američkim pravilima. I bilo je kako setovati SOX kontrole u fabrici koja je još... Šta su tačno SOX kontrole? Sarbon Oxley, mislim da je skraćenica tih kontrola. U suštini vi morate da dokažete da sav taj novac koji se troši na jedan pravilan način i da prosto imate, da ne kažem, objašnjenje za svaku transakciju za neke stvari i da prosto pokažete da ste vi u kontroli nad svojim spendom i na onim što imate. Na troškovima. Da. I to je bilo prezanimljivo. Zato što tu uđete u srž proizvodnje. Tu stvarno da bi se to odradilo na najlakši mogući način, da bi ti razumela kako to da uradiš, moraš da pričaš sa inženjerima, moraš da razumeš koji deo je vezan, za koju mašinu, kako šta funkcioniše, da li nešto može da stoji samostalno, da li je nešto povezano, kako da... A da li imate neki initial training, ima neki uvodni trening ili te samo bace koje evo ti? I ti uči sve o mašinama ono dok... Nemaš inicijalni trening. Ništa? Ne. Ni kao intern na početku kada dolaziš nekih mjesec dana probnom? Ne, ljudi ti pomažu, stvarno. Ljudi su Tesli divni. To je sve što imam da kažem. Nisam imala lošeg saradnika u Tesli. Svi su predivni i svi će svo svoje znanje podeliti sa sobom. A koji je njihov glavni headquarters u Evropi? Amsterdam. Mm-hmm, pa to gdje si ti bila? Da. Mm-hmm, dobro. Da li je šef bio, mislim, kakvi su bili odnosi nadređenog, podređenog, da li su strogi? Friendly. Svarno friendly. Mislim, prvi šef mi je bio Holanđanin. Skroz friendly. Mislim, on je organizovao team building stalno i ja to jako cenim kod njega. On je i dalje znao vrlo dobro da reši operativno stvari. Nije čovjek koji samo zna da strategizira, a ne zna koliko smo mi u mogućnosti da to zapravo strateški odradimo tako,
nego je svestan sposobnosti jedne firme. Da li naš ERP to može da podrži, da li ne može, koji su bottlenecks. Mislim, on je u headquartersu od početka, tako da je on bio super, stvarno nemam, nije uopšte strogo, ti tu sedi, ti sad to radi, nego kao, jel bi mogla ovo sledeće nedelje da završiš, vidim da imaš već 3 projekta, jel ti problem, kao samo malo jači gas, ne, nije mi problem, mislim. Da li misliš da je korporativna kultura Tesla zdrava? Ne. Mislim da nije. Mislim da... Gde si ti našla mane? To je šta bi ti unapredila sa pozicije zaposlenog? Pa mnogi stvari koje bi unapredila ne mogu da kažem pošto imam taj NDA, ali ono što... Moja glavna mana jeste što... Ok, jel on je prepametan lik? Mislim, ja to ne mogu da sporim. To što je on postigao ne bi mogla vratno ni 3 života i super je što on želi da ima sve brojke prvog dana. Znači, ovdje se, ne znam, u Srbiji se PDV pegla do 15. u mesecu, pa tek onda kraja meseca imaš sliku o prethodnom mesecu. Mi smo prvi dan sljedećeg meseca imali i mi smo radili closing u 3 dana. U kakva 3 dana? To su... Misliš zaposleni doživi burnout da, izgore? Da. Da je to previše tereta kojim se da. Da li on dolazi u kompaniju? Jeste. Si imala prilike da ga upoznaš? Da li uopšte možeš da priđeš, da mu se javiš? Da li on taj, da li on taj čovjek koji uđe kao čao svima, evo došao sam, ajde da se pozdravimo, ili samo prozuji kroz kompaniju? Ide... On prozuji, ali on tačno ima ono, vrlo organizovan. Znači, tačno zna šta hoće da uradi. Opsadno je stanje kad on dolazi i uglavnom je na shop floru i to isto što, da kažem, cenim kod njega. A šta vam je shop? To ono, shop, gde kupuju customeri? Ne, shop floor je kao baš radionica gde se prave automobili. Aha, pa dobro, to možda najviše voli. Da. Sve ovo ostalo ga zamara. Zamara ga verovatno i super je, organizovao je delivery day kad smo isporučili prvi automobil koji je izašao iz Tesla i onda je bio tu i držao govor i u suštini to je osoba koja je jako dobar analitičar, jako dobro predvidi koje ćemo shortcomings da imamo. Tako da on onako i purchasingu i svim tim planerima onako da malo hinta, sljedeće godine ćemo imati problem sa baterijama, pa ćemo da imamo problem sa kartama, s onim chip cards. Aha, znači predvideo je to. Predvideo je. Jako, jako je bistar. Dobro. Tako smo bili spremni za hit. Znači on to se spremno dočekao i taj krah i ovo sve što on gubi, misliš da on je to već uračunao i kada je Twitter uzimao i kada bilo šta uradi, da on stvari taj, taj tu posledicu već zna. Dobro, da, ti si dala otkaz u Tesla, tako otišla si odatle. Zašto neko tvoje godine kada je na uzlaznoj karijeri, kada bi trebao da ono grind i da želi i da baš tu bude jer je to ozbiljna stvar u CV-u, odluči da ode, da se vrati manje više nego kući u Srbiju? Pa zapravo ne, ja smatram da meni ne bi bio neki uzlazni plan u Tesla. Aha, dobro. To ja kažem onako, gledano sa strane, spolja to deluje, radiš u Tesla, wow, da. Da. Ne, mislim, ti si tamo i dalje supporting rola, kao, ti nemaš nikakav, da kažem, direct impact na to što se radi. Oni proizvode automobile, da bi ti imao platu, oni moraju da seluju te automobile, a da bi oni mogli da seluju, ti njima moraš da pomogneš da sve ide smooth, da je smooth sailing. I onda kao ti nemaš direct value added. I to je nešto što je meni jako smetalo, jer... Zapravo nemaš doprinos. Htjela si da imaš neki utjecaj. Toliko goriš, a nemaš jasan doprinos. Mhm, dobro. To mi je smetalo. I onda sam htjela da se bavim nečim gdje stvarno više mogu da naučim. Ovo je već postalo maintenance. Kao što sam rekla, pretvorilo se u corporate kulturu gdje ti imaš tačno rigidna pravila šta koji dan radiš. Tamo neko ti kaže, e sad nećeš to, nego ćeš da bojiš Excel, i to je mene stvarno nerviralo. E sad, ne, ostavi to sad, to radi preko sutra, a možeš sad ovo. Mislim, to je prosto ni način rada na koji, ja mislim, niko treba da funkcioniše, taj neki micromanaging i onda... Da li misliš da su to ponali porodične kompanije, da li su to vrednosti po kojima vi u porodičnoj firmi drugačije funkcionišete, pa si to negde i prenala na tvoje iskustvo tamo? Pa mislim da sam tvrdoglavost možda malo ponela iz porodične kompanije, jer kao uradit ću i ja stvarno želim da taj svoj posao odlično uradim, perfekcionistički, pusti me da ga uradim, nemoj da mi ono tu zvoceš, i to sam definitivno ponela iz firme i to me jako nerviralo da te neko, ne bespotrebno da kažem, stvara pritisak. Ti si ostala u Holandiji, čak i tada, si master si upisala, to je ti si master upisala i radila u Tesli. Da.
ti si master upisala na Erasmus univerzitetu, to je stepenica iznad što se tiče financija i ekonomije, bar po svim ranking listama Erasmus tu pobeđuje. Mislim, sada, kad sam ja upisala, uvek je Tilburg bio bolji. Stvarno? Da. Dobro, evo sada mislim da je, da je Erasmus bolji. Ista je stvar, znači, sa cijelom školine svim, ali kakav je master bio, šta si upisala? Accounting and Financial Management. Master je bio za vreme korone, iskreno ne mogu da poredim dva fakulteta. To je u Rotterdamu, zaboravila sam da kažem da je to sad u Rotterdamu. A jesi ti stalno commute, znači jesi stalno putovala Amsterdam? Ne, ja sam živjela u Rotterdamu, a korona je bila i to me spašavalo. Zato sam mogla da studiram i radim u isto vreme, jer sam ono, ovo mi je, ovdje završavam te SOX control, sad što se sjećam, tu mi je upaljeno predavanje na drugom laptopu i kao ti možeš da radiš. Efektivno ne radiš toliko dobro, barem jednu stvar, ali je bilo manageable. Dobro, je ti master težak, ti ga i dalje završavaš? I dalje ga završavam. Nije težak, ali pored posla je nekad samo nemoguće se posvetiti tome. Možeš da odabereš prioritet, a meni prioritet u tom trenutku bila Tesla. I posle, koliko, 5 godina si ti tamo u Holandiji bila, odlučila si da dođeš kući. Da. E sad, mi smo i pre podcasta pričale da su ti šalteruše i sve ono na što mi ovdje kukamo zapravo nedostajale. Jako. Zašto? Pa fali ti taj haos, barem meni. Meni je uvek falio, falio haos, prosto da ono, nije sve savršeno. Ti si tamo u Holandiji, dobro, u Berlinu ne, ali u Holandiji si kao u nekom savršenom svetu gdje je neko unapred mislio o svemu i ono, make sure da sve je smooth. A ovdje nemaš. I onda ti u Holandiji to ubija kreativnost, ubija ti volju za životom nekad. Jer... A zar ne bi trebalo te lakša? Zar, mislim... Pa meni ne, jer kao, ja moram sad tamo da čekam neki red, a znam da ovdje uz par lepih reči i neku čokoladu ja mogu to malo brže da završim i efektivnije. Nekad da je mnogo tamo teže. Čeka red? Ne. Tamo dobiješ appointment. Aha. I onda ideš na appointment i administracija je stvarno najlepša stvar u Holandiji. Sve se završi u danu. Birokratija faktički ne postoji. Ne postoji. Znači, nemaš papira. Ja u životu nisam nosila nikakav papir. Kao šta je papir? Ne postoji. Ali fali ti ta ludnica. Mislim, ne znam. Nekad ti ljudi ulepšaju dan. Ja to razmišljam prosto. Nekad odeš u banku na, i nešto čekaš. Nešto je interesantno. Da. Neka anegdota za ispričati. Da. Pa dobro. I vraćaš se kući. Kad si se vratila? Pre... Pre 6 mjeseci. A, pa skoro. Da. I sad sa tim English slangs koji ostaju od studija na engleskom, života u Holandiji, kako se funkcioniše u Vranju? Živim u Beogradu zapravo. Aha, dobro, super. Ostala sam ovdje. Super se funkcioniše. Ne znam, super mi je firma, super su mi ljudi s kojima radim. To mi zapravo jako prija. Zezaju mi jako za English slang, ispravit ću se vremenom, pretpostavljam, povratit ću svoje srpske korene za pričanje. I bio je veći tranzicioni šok nego što sam očekivala, ali tu smo. A koja je kompanija sada? Sada je kompanija Unicum Services. Dobre. Radim Unicum Finance odjeljku i mi se bavimo finansijskim konsultingom za... firme u Srbiji. To su uglavnom neke porodične firme koje su dobili odjednu neku ekspanziju pa im je potrebna pomoć da se konsoliduju financijski, ali su to neki startupi kojima je potrebno prosto uvođenje procesa as is, od početka. A hoćeš da, kao što smo pričali, hoćeš da pomeneš te neke zanimljive startupe? Mislim da ljudi ne znaju šta sve imamo. Da, pa eto. In the making. Najzanimljiviji startup do sada je bio Blinking. Prosto pogledajte online šta rade. Jako su cool i super su ljudi koji tamo rade. Oni se bave kreiranjem tih nekih video ID stvari. Ne znam kako to lepo da objasnim, iskreno. Bave se, to prodaju bankama, gamingu i slično. I sličnim, da kažem, sektorima gdje vi prosto možete online da verifikujete svoj identitet. Tako da, hopefully, više neće ni postojati da čekaš u banci, pošti, za papir, nego ćeš to moći online da završavaš ako Blinking makes its way. Koliko ti je zahtevno sada da radiš te stvari? Je li to isto remotely, možeš od kuće ili... Radimo iz firme, prilično smo mali tim. Da li ti to više odgovara u poređenju sa korporacijom? I sada kada bi savjetovala mlađu sebe ili nekog mlađa koji te sada gleda, da li bi rekla da odmah uskoči u korporaciju tipa Tesle ili da ide na jedan mali startup kao sad gdje si? Lovite veliko ime za prvi posao zato što će vam biti lakše da nađete drugi, definitivno. Zato što svi ono kao vide Teslu i kao nikog više ne zanima ko sam ja. Kao radila si u Tesli, pričaj, ko je Elon? Aha. Tako da to pomaže, ali mislim da korporacija dok ne doživite burnout, a doživit ćete ga,
posle korporacije mora da ide neka manja firma, prosto da ne biste postali žrtva sistema. Hrča koji trči u točku i ne vidi druge stvari. Jer vas u korporaciji jako usko specijalizuju i vi onda nemate širi scope. Da li možda se napreduje u njima? Koliko je bilo realno napredovati u Tesli? Vrlo realno. Znači, otvore pozicije na, tipa u roku od godinu dana da te pomere na nešto veće. Tu je ili... samo veći problem, nikad nema dovoljno ljudi za određenu poziciju. I onda sad tvoj menadžer ima pravo da blokira tvoju tranziciju. Naprimjer, ako ja sad apliciram za posao u nekoj drugoj roli koja nije pod okriljem moje menadžerke, recimo, ona ima pravo da to blokira. I ja sam sigurno sve to radila da bi ona blokirala i prosto u tom trenutku niko nije pokrivao. Sada mislim da radi 17 ljudi, posao koji smo radila i koleginice i ja. 22, a sada 17. Da. Neverovatno. Da je to tebi bilo naporno sa samo 22 godine tada da... Pa jeste, uvijek sad ću školuzer, kao zašto ja ovo ne mogu da postignem... Ali, da li ti je ikada falila kuća u tim trenucima, da li taj burnout i te korporativne životne stvari, znači ti izlaziš sa fakulteta, malo je to drugačije i to sam isto htjela te pitam, mi ovdje studenti, verovatno i tvoje kolege izađu sa fakulteta i onda te kreće borba. Da. Dok ja mislim da je to tamo malo jednostavnije. Google is your best friend posle fakulteta. Ono, da, da. Tako da, kako je to tamo? Mislim, kako aplicirate za posao? Je li to tako prijemčivije, u smislu lakše, dostupnije? Aplicirala sam istovremeno i za poslove u Berlinu i u Beogradu, sad u julu. Da. I na svaki, rekla bih, jedan posao u Beogradu, u mojoj branši, ima bar 15 u Berlinu, da mi iskoči dnevno na LinkedInu. Uh-huh. Tako da samo ima više mogućnosti da nađeš posao, to je out of question. A što se tiče aplikacije, čitaš opis posla, šta oni traže, da li ti na neki način to mečuješ, ne znam, u opisu ako pričaju da ćete da radite reconciliations, ti moraš da napomeneš da to znaš da radiš, prosto svaki CV je tailor made za svaki job ad za koji ti apliciraš. A šta misliš da je tvoja value bila najveća kada si odlazila na intervju? Kako funkcioniš intervju u Tesli? Jel te oni gledaju po diplomi, po skillu, šta te pitaju, imaš neke zadatke da uradiš? Ne znam, nikad ih nisam pitala zašto su me odabrali, samo sam rekao, you seem really cool and like you would be a good part of the team, što jeste bilo na kraju, ali prvi intervju... Znači, misliš da osobine i to koliko će se ukopiti u tim? Zato što oni su isto giganti tipa Google, Facebook i ostalo. Baš me zanima kako te, pošto Google ima ozbiljnu selekciju i pričala je baš jedna gošća ovde, mislim, to je oko tipa 5 faza, zadaci iz matematike. Isto i Tesla za inženjere. Aha, da, naše. Ali za vas? I verovatno za neku seniorsku poziciju. Ja sam u tom trenutku bila entry level. Oni su bili svesni da ja ne donosim mnogo iskustva. Uh-huh. I godine im nisu, dosta mlatim. Pa... 34 godine bilo. Znaš što ste pitan, zašto ste strane ekipa poslodavaca u Srbiji? Stalno je uslov 3 godine radnog iskustva. Samo ne znam kad oni očekuju da studenti, deca to postignu, kada, mislim, tek su izašli sa fakulteta, pritom naši fakulteti teško da daju, da im omoguće da uporedo i rade. Da. Evo, i tvoj u Holandiji ti to nije dozvoljavao. Ne može fakultet da ja smatram ne može fakultet da nauči za posao. Može više škola, ne može fakultet. Na fakultetu ti ipak učiš o istraživačkim radovima i prosto širiš svoj skop razumevanja. I fakultet, po meni, treba da ti ugradi intuiciju. Kako da radiš svoj posao i da imaš tu logiku ugrađenu. A poslodavac, samo uvijek mislim da je greška, jer mislim da je nekada mnogo lakše razgovarati sa nekim ko nema posao, koji nikada nije imao posao i nema iskustva, nego sa nekim koji je prosto onako ima svoj sistem koji radi posljednjih, ne znam, 30 godina, ne koristi lupam XLOOKUP u Excelu, nego manualno traži na Ctrl F i mnogo je lakše raditi sa mlađom osobom koja je željna da nauči i više će se davati. Koja je još uvijek prazna glava koju tek treba da napuni. Tako je, mislim, prosto to je vama najveći benefit. Vi dobijete osobu koju možete da ukalupite onako kako vama prije. Da, e to smo i pričali isto kad smo pre podcasta razgovarali o tvom putu, da kod različitih nekih kompanija kod koje se susretala, kako su zaposleni mogu zapravo da budu problem, pogotovo danas. I kako se to rešava u malim startupima koji moraju da delegiraju svoje obaveze, moraju da se jednostavno ratosiljaju tih dužnosti što pre da bi narasli. Kako se dešava optimizacija tih procesa i mislim da to u Srbiji dalje nije automatizovano na neki dobar i pametan način. A ti si, ajde, prošla si Teslu, sad si u nekoj manjoj firmi koja se upravo na neki način da, time bavi. Filtrira. Da.
Šta bi savjetovala startupima? Pa i kroz, šta bi Tesli savjetovala i startupima jeste napravite svakog da bude zamenljiv. Svaka osoba koja radi za vas, a koja vam je od krucijalnog značaja i koja ako sutra je, ne daj Bože, udari autobus, vi ne znate da radite taj posao, ona mora da bude zamenljiva. Da, to je dobar savjet, baš. Ali kako? Mislim, koje bi bili neki modaliteti? Ne može, da taj posao može da radi majmun, radio bi ga majmun. To je moj menadžer od Tesla uvijek pričao, ali kao napravite instrukcije za majmuna, barem te bazične. Intuicija će doći vremenom tom čovjeku kad mu legne posao. Ali te hitne stvari koje on mora da zna da završava čim dođe tu da vam pomogne, on može da zna na osnovu nekog menjua, ali na osnovu nekog treninga. Mm-hmm. To nije problem. Tako da stvarno mislim da je to jako bitno. Okay. Napravite svakog da je interchangeable. Koliko god to grozno zvučalo, ali jeste. Ne možete da se osvonite. To je taj neki kapitalistički način razmišljanja. To dolazi, dolazi to iz Holandije. Znamo dakle stiže, došao i kod nas i tekako. Da, kako se osjećaš sada u ovoj kompaniji? Da li ti prija, da li je to neka drugačija kultura? Sigurno manje. Koliko ima zaposlenih? Nas je 4 u kancelariji. Joj, prelepo. Da. Pa to je baš onako malena firma. Butik ono firma. Butik firma, pa te su najlepše. Uglavnom. Jeste. Super, jer stvarno ima neki kao... Osjećaš se kao čovjek, date neku emociju. Jeste. I to i nekako imate purpose. Znači, ti vidiš direktno uticaj svoj u firmi na kraju mjeseca u financijama, tako da to je baš motivacija. A što se tiče porodične firme, koliko si uključena sada u svoj posao finansijski? Uključena sam i trenutna pozicija mi jako pomaže da u stvari shvatim i neke stvari koje su mi bitne za vinariju. Kada pričamo pogotovo o ovim nekim stvarima, kako prosto da ljudi postanu manje zavisni na druge ljude nego da postanu samostalni, kako doći do toga. Koliko vinarija ima zaposlenih? Slagaću te. Mislim da imamo 8. Mm-hmm. Mislim da nas je 8. I tako da uvek je zanimljiva konverzacija sad sa stolom, sa sestrama o tome. Uključila sam trećinu svog vremena, planiram da to bude više ove godine i tako. Da li vidiš u svojoj karijeri da bi se više okrenula razvijanju porodičnog biznisa, optimizacija tih procesa, unapređenje, da vinarija možda postane što do sad nikad nije bila, ili bi gradila svoj put dalje u financijama, jer koliko si mi rekla, hoćeš opet da ideš iz zemlje, nekom momentu za neko još usavršavanje, zašto da ne, ali definitivno hoću da se fokusiram na vinariju, samo ne bih volila da mi bude 100% vremena, jer kao mislim da mogu oba. Da li ti sad nedostaje uređenost? Vratila si u haos? Da li sad imaš ono klasično, pa reći ću ovaj izraz gastarbajterski, na neki način, imamo tu klasičnu gastarbajtersku nostalgiju, dođemo ovde, budemo 6 mjeseci i odmah želimo nazad. Kao, dobili smo haos, to je to, već viđeno, sladio sam se, idem nazad. Pa zapravo ne. Ne nedostaje mi ta uređenost, prija mi haos. Ja sam osoba koja voli da funkcioniše u haosu. Kakva antireklama inostranstvu, Marija, hvala ti puno. Jako mi fali. Fali mi prosto, evo, sad ću biti onako baš vain, ali vidiš lepe ljude, nasmejane ljude, svi su sređeni, svaka žena izgleda, ne znam, predivno. A toga tamo nema. Ne. Možeš da se dogovoriš danas do sutra za kafu. Nemaš ono kao, jel možeš za 3 mjeseca na 2 sata, možemo tu da se nađemo. Ne. Znači, si slobodno što radiš, ajmo na kafu, ajde. Uvijek imaš s nekim da pričaš. To nisu neki small talkovi prazni. Nekako, svoj na svome. Svoj je lepo osjeća. Kako ti dalje vidiš svoju karijeru? Imaš li neke planove? Volio bi malo više da se vratim toj ekonomiji koju sam radila na faksu. Pošto sam je zapostavila. Moj faks prvi je bio više vezan za te neke za javnu ekonomiju, da kažem, vezanu za državu i vezanu za tu neku, da kažem, development economics. Nećeš putem državnog posla? Neću. Dobro. Neću, to ostavljam više kvalifikovanima. Ja bih više volila da se u jednom trenutku okrenem na NGO. Nevladinom sektoru? Da. Heroj mog života je Esther Duflo. Esther Duflo je dobitnica Nobelove nagrade za ekonomiju. To je žena koja vodi nevjerovatne eksperimente. Inače je profesor na MIT-u. Preporučujem svaku njenu knjigu koju možete naći da pročitate. Vrlo inspirativna, tako da volila bih da se bavim nečim, da kažem, sličnim što ona radi. U jednom trenutku u mom životu.
Da li misliš da ti je kao mladoj devojci nešto drugačije u odnosu na tvoje kolege, muške kolege? Da li si to osjeća? Uvijek moram da pitam za te neke rodne ravnopravnosti u inostranstvu, jer ih stalno proklamuju kao te vrednosti i Balkan je često ocrnjen kao mesto koje baš ima ozbiljan gap. Da li je to tako i tamo? Upoređivali smo plate. Svi dobro. Moji drugari su zarađivali više od svake moje drugarice. Ali ja ne mislim da je to samo do rodne ravnopravnosti. Mislim od toga što iskreno muškarci imaju više samopouzdanja da se dobro prodaju. Jer ja sam gledala meeting sa HR-om mog druga koji se prodao i onda sam se setila svog. Prosto žene su nekom, čini mi se, malo skromnije kada se prodaju. On je znao šta je htjela da dobije and he went for it, no shame. Tako da ima malo i toga, nije samo čista rodna ravnopravnost. Dobro, imam za tebe ono što svakog pitam gosta, nismo još pri kraju, tu smo, ali to su poruke za mlade gledaoce. Mm-hmm. Nakon svega ovoga 5 godina inostranstva, studija, da li ostati, otići, šta bi im rekla? Mislim, imaš iskustva i sestara koje su ovdje završile fakultete i okej, više su u porodičnoj firmi, nema veze, a da li misliš da je inostranstvo stvarno tebe toliko preoblikovalo da budeš ovo što si? Da li misliš da bi to isto dobila da si ovdje ostala 4 godine na ekonomiji? Ne. Ne znam kakav je kvalitet studija u Srbiji. Stvarno nisam razgovarala ni sa kim. Ono što je meni jako pomoglo jeste da se osamostalim maksimalno. To jest, šta je najveći benefit odlaska u inostranstvo? Disciplina koju dobiješ. Zaista disciplina i osjećaj odgovornosti koji ti taj sistem, da kažem, usadi. Čula sam da, mislim i znam za to, da vi ne smete da tamo padnete ispit 3 puta, jer je li 3. ili 4. je komisija, kako to kod njih ide? U prvoj godini ne smeš da padneš više od 3 ispita, jer onda nemaš pravo da studiraš naredne 3 godine. U Holandiji čitamo i da. Da. Koliko to studente gura? Da se desilo... Jako te plaši. Na prvo. Pa to je baš učenje pod pritiskom. Kod njih nema onog večnog studiranja. Nema večnog studiranja, što je super stvar. Ono što je najbitnije, često u razgovoru sa, da kažem, prijateljima iz Srbije čujem da možda nije ispit toliko težak koliko je profesor. Misliš ovdje? Da. Aha. Tamo toga nema. Kakvi su profesori tamo prema studentima? Kakav odnos imate? Čula sam da je dosta čak i neformalan. Da možeš da mu priđeš, da mu se obratiš, da ga bilo šta pitaš. Da... Dobro, zavisi. Imate neke profesore koji su stvarno ozbiljni. Ja sam imala profesora koji je bio odlikovan nekim ordenom od strane kraljice i ono sad kako ti njemu da priđeš. Ali i on, na primjer, bio super otvoren za pitanja. Na mail ti odgovara instant. To je meni vrh. To kod nas nema baš. Instant ti odgovara na mail, imaš pitanje, možeš mi pošalješ pitanje u mailu i on ti pošalje odgovor sa ilustracijom. Ja to nikad neću zaboravim. Čovjek je nacrtao na iPadu i poslao mi da mi objasni neki grafikon. Car. Dobro, nevjerovatno. A da možeš, sigurno si slušala i od prijatelja ostalo, koju bi glavnu zamjerku u našem obrazovnom sistemu iznala i kako, da li, šta bi uvela ono što mi nemamo trenutno? Uf, ja bih reformisala naš sistem od početka do kraja, najiskrenije. Šta bih uvela? Ne znam. Mislim da je neki način dobro, zato što kao naše opšte obrazovanje, ko žele da uči, je mnogo bolje od nekog drugog. Ja to uvek kažem, u kafani imaš uvek o čemu da pričaš zahvaljujući školi. Ali mislim da nemamo dovoljno nekog fokusa na kritički način razmišljanja. Ne možeš ti da dođeš i da daš ispit na osnovu ispitnih pitanja koje si ti podelio sa nekim pre toga. Znači, zna se šta je 10-ka, šta je 9-ka. Kod mene, na faksu, niko skoro nije dobio 10-ka. Da, čuo sam 10-ke dobio vanzemaljci ili genijalci. Znači, niko. Jedini dečko kog znam, ja se njega sećam, on je pre i posle faksa duvao, pre i posle ispita duvao i on je jedini koji imao prosek preko 9. I to je to. Jer to je zaista nemoguće. 10 je nešto exceptional. 10 je ti si nešto novo rekao što ja nisam spomenuo. Znači to je bio tvoj neki free exploration. Ne može test da bude dat na osnovu nečega što si već prošao. Može. 60%. Mm-hmm. 40% je da ti vidiš da li on zapravo razumeo to što je učio. A koliko njima prosjek bitan? Da li je to svakog gosta sam pitala, da li je to koliko njih, koliko od nas? 9, 0, ja ne znam. Kao cum laude je super stvar. Mm-hmm. To je, mislim, preko 8, to stvarno koji ima je car. Prosjek je bitan za upisivanje mastera. Ako imate master ispod 7, uglavnom, ako imate osnovne studije ispod 7, uglavnom ne možete da upišete master na drugom fakultetu u Holandiji. Mislim da niko ne prima ispod 7.
ali 7, mislim, već pričamo o toj nekoj retorici. Da li su ocjene bitne? Ne. Možda za investment bankere, možda za research master, ako hoćete da se bavite doktoratom, nikome to nije bitno. Njima je bitno da vidite kako vi razumete stvari. Master, dokle si stigla, to pri kraju? Jeste, diplomski. A, i to sad odavde iz Beograda, uz posao, ali ti je teško? Pa nije mi teško, nego odvikla sam se od studiranja na neki način. Da, bih poručila studentima da nikako ne ulaze u bilo kakve poslove dok svo obrazovanje ne kompletiraju. Apsolutno. Ili... Jel da? Apsolutno. Da. I poruka za mlade? Ima vremena za sve. I da. Kvalitet se uvek traži. Samo treba da budete kvalitetni i vreme će doći, ima vremena za sve, nema potrebe za panikom, strahom. Ostati ili vratiti se? Zavisi koji su ti ciljevi. Marija, ovim bih zaključila. Mislim da smo sve prošli. Da li? Ja mislim da jasmo. Hvala ti puno što si bila. Hvala tebi. Drago mi što sam te uhvatila u ovom nekom tom raskoraku kada si postala željna haosa. Da je to bilo pre godinu dana, verovatno ne bi stigla da dođeš u ranije. Hvala ti puno na ovom žutom cvetu. Hvala Stefane što si ga doneo. Da ispromovišem ovo prelepo vino. Tako da nadam se da će, želim ti puno uspeha dalje u tvojoj karijeri. Da ćemo se negde da uskorio ih budućnosti videti, ko zna koja neka ekstra nova kompanija te čeka. Možda i sarađivati. Da, možda i sarađivati. Hvala puno još jednom. Hvala.